Postrojenje za preradu otpadnih voda u blizini rečice Obudojevica na Zlatiboru uskoro bi trebalo da bude pušteno u probni rad koji će trajati oko godinu dana. Vrednost te investicije započete u novembru 2017. godine veća je od 4,6 miliona evra, za koju je Centar za međunarodnu saradnju i razvoj vlade Slovenije donirao 1,5 miliona evra, dok je ostatak ulaganje lokalne samouprave. Uspeli smo evo za 4 godine da isprojektujemo, da rešimo imovinsko-pravne odnose, da dobijemo građevinsku dozvolu i evo posle 2 godine izgradnje uspeli smo evo da radove privodimo polako kraju. Kada to kažem, mislim na popločavanje samih rezervoara koji će biti spremni za prihvat otpadne vode. Na samim rezervoarima se trenutno montira oprema, sve je prohromska oprema, uvezena iz inostranstva po svim evropskim standardima. Zgrada kojom će se upravljati postrojenje se nalazi ovde iza nas, takođe se i u nju montira oprema, tako da je 15. avgust za 15 dana rok za završetak ugradnje opreme i nadamo se u septembru početak probnog rada ovog našeg postrojenja na Zlatiboru. Prema ugovornim obavezama između izvođača radova, jedinstva i Sevojna i hidroinženjeringa iz Ljubljane sa javnim komunalnim preduzećem Vodovod Zlatibor Čajetina, probni rad postrojenja će se pratiti godinu dana, a za to vreme će se i vršiti obuka nekolicine radnika vodovoda za rad na postrojenju koje je automatizovan. Ja se nadam sigurno da ćemo negde u septembru, ako ovo vreme i situacija dozvoli u Srbiji i na Balkanu, da ugostimo ljude iz Slovenije koji su nam pomogli u ovoj donaciji od 1,5 miliona evra, da ih ugostimo i da im se zahvalimo na svim pomoći i saradnji. Mislim da imamo jedan od najboljih sistema za prečišćavanje otpadnih voda koji treba da krene u rad i da će mnogo ljudi iz Srbije i iz okolnih zemalja dolaziti da vide šta smo mi to uradili, da će koristiti naša iskustva, mi ćemo biti na raspolaganju. Ostaje malo gorak ukus jer smo u svem ovome izgubili Rada Jovanovića, direktora naše, koji je mnogo se angažovao na ovom postrojenju, ali eto, potrudit ćemo se da ovo što je on radio najviše od nas da završimo i da bude jedno od najboljih postrojenja u Srbiji. Javno-komunalno preduzeće Vodovod Zlatibor Čajetina priprema ujedno i projektnu dokumentaciju za izradu ovakvih postrojenja u Čajetini, kao i u nekim od većih sela opštine.